Trener Željko Obradović uspio da prekine 10-godišnji post, a imajući u vidu ovaj podatak i njegovu veliku ljubav prema Partizanu, iskusni strateg je istakao da mu je ovo jedna od najdražih titula u karijeri. Kad završite sezonu, onda onako dođe taj trenutak gde malo, ja sam pravo da vam kažem, posle svega onog seo tamo na klupu moje, nisam imao snage više da stojim na nogama. I verovatno će mi trebati sad neko vreme malo da se vratim u normalu. Jedna od najdražih titula sigurno. Ja sam se vratio u Partizan isključivo zbog toga što to osjećam, što je to jedino u tom trenutku pre 2 godine bilo što je moglo da me motiviše. Ništa drugo nije bilo i odmah da vam kažem da prekinem s nekim pričama. Isključivo sam se vratio ovde ja zašto sam ja doneo.